Poštovani gledovci, sada ćemo malo da pecamo. Rekli smo da ćemo, da će u studiju biti gošća da pričamo o pecanju. Zorka Grujević, moja gošća. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našla. Potpredsednica udruženja Alinjak u ribolovačkog udruženja. Tako je. Od kada postojite? Ribolovačko udruženje je osnovano 15. februara 1996. godine. Dobro, i koliko imate članova? Sad trenutno brojimo 230 članova. To je lepa cifra. Pa lepa jeste, dobro. Jer samo Novopazovčani mogu da budu ne, ili ima, sa teritorije naše opštine? Ima sa cele teritorije opštine Stara Pazova. Žena? Ima i žena, da, jako populacija ženske ima. Oni su zainteresovani, pogotovo među njima jedna koju moram da istaknem, Mirjana Balešević. Ona je onako jedan strastveni pecaroš i obožava vodu. Pozdravljamo ga, gospođo Mirjana, ona voli životinje. Jeste, ona ima, tako voli je. Voli i ribe. Koliko vi dugo pecate? Jel volite vi da pecate? Pa da vam kažem, ja sam to... žene pa pecaju? Pa vole žene da pecaju, stavljaju šeširiće i uživaju na vodi, malo odmore mozak, prosto malo se opuste, jer na vodi je zbilja onako lepo jedno zadovoljstvo biti. Dobro, gde se najčešće? Pa vidi, održava se, pošto imamo takmičenja, održavaju se Belegiš, Surduk, Banovci, Dobrodol, Jarkovačko jezero i tako dalje i tako dalje. A kako su ta jezera sa ribom? Imali ribe? Pa da vam kažem, to sve što ima, to se upeca i vrati se normalno posle takmičenja. Uobično mi idemo na takmičenja. I prošle godine smo isto bili na takmičenju gde smo u Kupu Srema, gde smo osvojili četvrto mesto među 9 ekipa što je bilo. To je lep uspeh. Kako da ne, jedan vrlo, vrlo dobar uspeh. A kako vežbate, kako kada idete? Pa nema tu vežbanja, da vam kažem, Branko, tu nema... takmičenje. Pa nema tu vežbanja, to je prosto jedna sreća i šta pripremite od hrane da bacate u jezero ili već Dunav, gde se već vrši. Šta ste vi do sada upecali, jeste sećate? Ne, ja uglavnom budem sudija. A, vi sudite? Da. Dobro, a vaše koleginice, to mi je zanimljivo kad žene pecaju. Pa upecaju, pa kažem, ta Mira je jako jedna uspešna i Rajna jedna isto iz Pazove. One su jedne ovako uspešne žene u tom pecanju. Dozvole sve regularno? Kako da ne, sve regularno. Da, sve može da se vidi na našem sajtu. linjak.org. Sve prosto ima o našem udruženju. Rekli ste mi da će početi škola. Škola pecanja. Jeste, pecanja, osnovna škola pecanja. Tako da i to mogu da vide sve zainteresovani. I to je, ipak apelujemo na ovu mlađu populaciju, na osnovce, da tako kažem, negde od 5. do 8. razreda. Evo vidimo i kalendar koji ćemo pokloniti gledalcima, kada se šta peca, evo vidimo. Jeste, i vrste riba i tako prosto ima. Jel volite inače posle toga malo da napravite? Da, obožavam, pa mi uvek pravimo ne. Kako da ne, kako da ne, mi uvek pravimo. Gospodina koji nam je doneo... Videla sam kotlić da ima, da, to sam baš gledala vašu, da, jeste, gledala sam. Koliko su pecaroši strastveni? Koliko oni provode vremena na vodi? Jako vole. Ma to i kada odemo na to takmičenje, prosto šta već kraj, otkud kraj, znate, prosto vole ljudi da budu na vodi. Da budu na vodi, jeste kako. Kažu, pecaroši idu malo da provetre mozak da malo svega, a ma prosto voda sve to odvuče, da vam kažem to. A to je pravilo. Ma nego šta, prosto gledate onu daljinu, dubinu i prosto se malo opustite i... Ali čeka se, nekad se satima čeka. Kako da ne, pa ne bude ulova uopšte. Pa ono kad trzne, oni svi srećni, prosto kako je to, evo, trza zvecka gore. Ja mislim da je lepo i zbog vode i zbog svega, ali zbog druženja. Ali druženje je posebno nešto, jeste. Jako lepo jedno druženje, to je tako jedno korektno druženje. Pa čak prosto i kad idemo i učestvujemo u nekim akcijama, gde smo recimo preprošle godine učestvovali kad je organizovali su ovi rezervne starešine, da se ova stabla od Nove Pazove ka Batajnici, tamo negde do Vojne kapije. Pa smo, jeste, pa smo lepo obeležili. To je sve bila akcija, mi smo uvek damo tu tako učešće, uzmemo od u tako nekim akcijama. Čini mi se da je do pre neke godine samo muškarci su bili ribolovci. Nisam nešto čuo da su žene ribolovci. Pa jeste. Mirjana je već dugo, recimo. Ja sam tu u tom udruženju nekih 5 godina, recimo. A Mirjana je već duže, jako je dugo Mirjana u
da pozovemo sve one koji su zainteresovani i decu, eto, u školu. Pa, apsolutno sam tela ovim putem da kažem da, da trebamo malo decu, da, mada imamo mi od Ivana Stančića sin, pa od Zorana Lazića, ovog našeg komandira, ima njegov sin, isto dete ide na takmičenja i vrlo su lepe rezultate. Jeste, i lepi rezultati, da budu nagrađeni sa medaljama, sa peharima. I sve žene koje su zainteresovane. Apsolutno, jedno mogu jako. Mogu i sa muževima, ako muži imaju nešto protiv, da, je, da razmišljaju gde da one love. Da puste same žene, da, normalno, da. Mogu i muževi. Slobodno, eto, mogu da pogledaju na, na našem sajtu, imaju sve. Zorice, hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala vama što me pozvali. Kako se ono kaže, mirna voda, kako se kaže kada... Bistra. Bistra. Bistra, bistra da. Bistra. E, bistro, bistro. Bistro, bistro, da. Kad pođe, hvala lepo. Kad prođe? Kad pođe, da, peca, ribolovac, samo mu se kaže bistro. Prosto ga ne treba ništa drugo ništa pitati, drugo ni ništa drugo reći. Samo jest. Bistro. Hvala lepo što ste bili moja gošća. Pozdravite sve članove udruženja i dođite mi opet. Hoću, kad budete pozvali. Hvala. Hvala.